Preko sedam brda i sedam dolina stigla sam ja u selo Lisa kod Ivanjice. Sve je tu. I zatala sam na brda prekrivena šumom i pašnjacima, i čist vazduh, i rečice, i potočići. Samo pasi je taj usamljenički život. Pa sam brže bolje poletela u susret prvom domaćinu, ne bi li mu donela dobre vesti. Ćao, što volim ove nizbrdice. Ćao, Raca. Ćao, dobrodošla. Kako si mi? Dobro. Veliki čovek. Pa, u ovakvom okruženju samo veliki mogu. Pa, to jeste, tačno. Ja vidim nešto se ne uklapam. Pa, uklopili mi ste. Ali, eto, obzirom da ste prvi put, dobro je. Jeste, mnogo je lepo ovdje. Pa, za nekoga ko je prvi put došao, verovatno da. Jeste, gde živiš? Koja je tvoja kuća? Moja je kuća i jedna, i druga, i treća, i četvrta, i peta, i šesta. Stvarno? Pa, normalno, ako vam kažem da sam ja šesta generacija, svaka generacija po nešto pravila. Taj prvi predak koji se zvao Marko je bio tadašnji trgovac u to vreme i došao je iz Crne Gore, tačno ne znam, gubi mi se trag, i tad nije bio od Sokolić. Vidim da si poreklom Crnogorac, to se odmah vidi, ja to prepoznajem. Znači, što se tiče ove kuće, taj prvi koji se nije prezivao od Sokolić, već sa još dva brata je došao, a tamo je, nažalost, legenda kaže, zakla oca jer nije hteo da ih podeli, i zato smo dobili prezime od Sokolić. Jedan brat je ostao. Dobro, idem ja. Gore. Ćao. Ali nemoj da se sekirate. Pa nisi trebao to da mi pričaš. Pa oni su samo muške. Dobro, ajde mi pokažeš gde si ti odrasta. To mene zanima. Ja sam rođen. Tu sam odrastao, inače rodila me majka na livadi. S druge strane brda, evo možete da vidite. Plastila i porodila se. U to vreme to je bilo normalno, nezamislivo za današnje vreme. Kada je pampers pelena bila misaona imenica. A reci mi, gde si ti sve živeo? Pa, osnovnu školu sam završio ovde u Ivanjici. Srednju deo u Ivanjici, deo u Kraljevu. Završio elektrotehniku. I vrlo malo sam taj posao radio, možda ne punih godina dana. I video da imam dara i sluha za ugostiteljstvo. I bavio se ugostiteljstvom dobrih 20 godina. A čime se ti sad baviš? Sad se bavim poljoprivredom. Šta sve imaš? Pa imam, evo to, gajim voće, uglavnom. Stočni fond držim samo za sebe. A uglavnom radim malinu i šljivu. Jel imaš ti generaciju za sebe? Ja imam trenutno sina, 2 godine. Ali imam jedan brak iza sebe koji je se završio kako se završio. Posle 2,5 godine. Nismo se našli. Šta si radio? Si švrljao? Imam utisak da si ti švrljao. A? To vi kažete tako, ali ja u 37 godina sam imao dovoljno vremena da švrlja. Dobro, nego? Pre 2 godine sam, znači, kada mi je otac umro, bio prinuđen da se vratim tu i moja žena nije htjela bivša da se vrati tu. Ladno je rekla po cenu razvoda, ja ostajem dole. I mi smo se baš ladno u dve reči razveli. Sve žene hoće grad. Ajmo da proštamo. Šuma i livada. Znači, žene pobegle u grad. Vidi kakva je priroda ovdje. Pa ne mogu žene da pređu preko vode, vidite. Kako ste... Pa ne mogu ni ja. Evo, ja ću ovako. Ovala ti je moda da uđe. Pa nisam valjda tako teška, Raco. I ja. A kakva žena treba njenom Raci, reći će nam majka Savka. Mama, ajde malo da vam ispelite svog sina. Što se tiče njega, on je sposoban za sve. I za poljoprivredu i u kući, da spremi ručak i kad neko dođe. Ja nisam mene peglala nikad do delo, a on je popel. Voli da bude skockan, jel? Jeste. A kakav je prema ženama? Kako prema kojoj? Dušu ima, zato je ga žena iskoristila što je bio dobar. Ona je ono dete rodila, on je ga odgajio. I kupo je ga i povio je i donosio i spremao je da jede. Ona je se bila ugojila ovaka, a ene sad je ovaka. I trebala je da ga poštuje, da ga ceni, nešto je moj sin. Nek suda 10 puta, neće naći ovakvog. A kakvu on ženu sad traži? Kakva njemu traži? Nije važno, nije lijepo, važno je pamet. Pamet je važno, a nije važno lepota. Lepota je danas, jest sutra nije.
Ali Raco nikako da pređe na stvar. Morala sam malo da ga poguram da nam ispriča kakva je to žena njegova i snova. Raco, kakve ti žene voliš? Volim kao Indija da budu. Kako to misliš? Topla, nežna i osjećaj. Kakva je bila tvoja prva ljubav? Prva ljubav je bila lepa, vesela i nije se, kao u većini priča, završila tragično. Znači, svaku vezu vi pamtite po nečemu lepo. I nijedna veza nije vam ista, kao što vam nisu ni prsti na ruci isti. Pa a svi onda... vas podjednako bole. A jel imaš ti onda kriterijum neki kakva ta žena treba da bude? Kakva žena? Iz sadašnjeg iskustva treba prvo da ima razumevanje. Ne treba da bude toliko lepa iz polja, koliko treba iznutra da bude. Jel ta duhovna ljubav je uvek jača nego ova druga? Koje su to osobine koje su ti važne kod žene? Znači, ništa ne tražim savršeno, tražim ženu koja ima razumevanje. Nije problem da sad ja ne mogu da nađem devojku, ali ja, izvinite, imam 40 godina i meni više nije zanimljivo da se ja šetam danima i danima. Puna Ivanjica je lepih devojaka. Jesi ti sve prošetao? Ne, pa nisam ja Kazanova. Mislim, daleko od toga. Jesi ti romantičan? Pa, recimo, možda i jesam. Ali, nekad me ta romantika i košta. Jel ti misliš da si ti onako prek čovek? Ne. Težak? Ja tako delujem. Ja samo brzo razmišljam. Ali to su geni. Tu ja nisam kriv ništa. E pa, Racu, hvala ti, bio si divan domaćin. Trudili smo se. Ajde da još poručiš nešto za krajevim ženama koje bi ti volio da ti pišu. Po kratkim crtama, sve su dobro došle. Baš sve? Baš sve. Ne biraš, a? Pa sve su lepe na svoj način. Ženo uopšte, misliš? Pa ja nisam sreo ružnu ženu. Upravo si, Raco, onda idem da ti nađem bilo koju. Dogovor. Dogovoreno, ne buniš se. Ne. Ajde onda, bit će mi lako. Lak zadatak si mi zadao. Prijatno. E pa, žene, čule ste. Ovoj seoski momak evropskih shvatanja čeka samo na vas. Ostalo je samo da mu pišete. Vreme sa Racom je brzo proletelo, a ja sam već na putu da pronađem još jednog neželjenog.